15. juna u Beogradu je održan prvi koncert čiji je prihod bio namenjen pomoći gladnima Afrike. Sa ovog koncerta i od ploče Euromisije do sada je ostvarena milijarda dinara, a već su poslate pomoću najugroženije delove Afrike u vidu hrane, lekova i sredstava za rad. Ovako je to izgledalo 15. juna.